Gosti i domaćini su danas na Karađorđevom brdu razgovarali o rezultatima postignutim za protekle tri godine i nastavku humanitarnog razminiranja terena na koje je 2006. prilikom eksplozije vojnog skladišta palo oko 1320 tona raznih vrsta ubojnih sredstava. Na to je podsjetio direktor Centra za razminiranje Republike Srbije Petar Mihajlović. Ovdje, na ovom prostoru, kao što sam malo pre rekao, agencija Emercom je 2009. 10. 11. objavila razminiranje oko 195 hektara zemljišta na kome je pronađeno, otkopano i uništeno 1627 komada raznih vrsta neeksplozivnih ubojnih sredstava. Svi radovi su obavljeni u skladu sa međunarodnim standardima za humanitarno razminiranje i projektima i uz nadzor Centra za razminiranje Republike Srbije. Na ovom prostoru razminiranje od 2010. godine obavlja zajednički rusko-srpski odred uz logistiku preduzeća iz Srbije. Sve troškove u vezi sa humanitarnim razminiranjem finansira vlada Ruske federacije, a podršku ovim operacijama daje i Međunarodna organizacija za civilnu zaštitu iz Ženeve. Mihajlović je izrazio nadu da će razminiranje biti nastavljeno i posle isteka važenja memoranduma koji su potpisali centar i ruska vladina agencija Emercom. General Dimitrije Konstantinović Harčenko, vođa realizacije projekta razminiranja, objasnio je šta je do sada urađeno, a predsjednik opštine Paraćin Saša Paunović također je, uz zahvalnost što je povećena bezbednost građana i što je očišćeno buduće izletište, izrazio nadu da će razminiranje biti nastavljeno i posle 2012. godine. To su bezbednosti građana. Ova akcija koja je spravljena tokom ove godine od za nas je veliko značaj jer će omogućiti ekonomski razvoj u Paraćinu na ovom prostoru koji za nas istorijski veliko značaj jer Paraćin se vrata ovo brdo puno znači iz različitih razloga. S tim u vezi nadam se da ćemo imati uspešnu saradnju i očekujem naravno sledeće godine takođe u nastavku ovog projekta. Nadam se da će i neke promišljenja koje su od interesa za opštinu Paraćin takođe ući u ovaj plan razminiranja za sledeću godinu. A iskreno se nadam da ćemo biti u prilici, kako je predstavnik Centra za razminiranje rekao, da nastavimo saradnju i narednih godina kada istekne važnost ovog sadašnjeg protokola, da se protokol ne produži, kako bismo očistili kompletan ovaj prostor, jer opština Paraćin je u pregovorima s vojskom oko toga da neke površine koje su ovog trenutka vojne u budućnosti budu civilne i da i one uđu u taj program razminiranja, kako bismo ih koristili pre svega za potrebe, kako kažem, ekonomskog razvoja, ne samo opštine Paraćin, već i opštine Ćuprija. Ruski ambasador Aleksandar Konuzin zahvalio je debinerima i njihovim saradnicima iz Srbije. Spasibo vam. Hvala vam. Rasijski saćečestvenike za vaš trud. Ruski sunarodnici za vaš rad. Za vaš vklad. Za vaš doprinos. V naše sotrudničestvo s Srbijom. Našoj saradnji sa Srbijom. V oblasti gumanitarnog reagiranja na čezvičajne situacije. У вандрених ситуаціях. Спасибо сербським друзям за їх сотрудничество з моїми соотечественниками. За їхню сорадню з моїм сінародницями. Ми вместе з вами. І ми смо заодно з вами. Зробили так. Урадили тако. Що сотрудничество в ділі ліквідації чрезвичайних ситуацій. На полю ліквідації приліком вандрених ситуацій. Стало заметным фактором двусторонних отношений между Россией и Сербией. То и постало заиста видлива чиненица и важна чиненица у сарадни измеѓу Србије и Русије. На укупне резултате разминирања од стране руских деминера подсетио и министар внутрашњих послова Ивица Дачић. Он је најавио да ће са својим руским колегом разговарати о наставку разминирања и после 2012. године. Центар за разминирање znači i general Dimitrije Harčenko su se otprilike dogovorili načelno da u martu sledeće godine počnu radovi na novoj lokaciji koji će trajati otprilike 6 meseci i da se u tom periodu realizuje još jedan projekat površine oko 60 hektara. Kao što ste rekli, ugovor koji je sporazum koji je, odnosno memorandum koji je potpisan između Centra za razminiranje Republike Srbije i Ruske državne agencije Emercom ističe, odnosno važi do 2012. godine i
ja ću se obratiti mom kolegi, dragom i uvaženom Sergeju Šojgu, koji je na čelu ministarstva, ujedno je zajedno sa mnom i na čelu našeg zajedničkog komiteta, mešovitog rusko-srpskog komiteta za saradnju, da se produži ovaj memorandum i u nekom daljem periodu. Posle kraćeg razgovora sa deminerima, gosti su otišli sa Karađorđevog brda. Uskoro će otići i demineri Emerkoma. Projekat razminiranja dela terena iza magacina na Karađorđevom brdu počeće u martu sledeće godine.